on track, now we gone way up. Kup je na redu. Definitivno biramo drugi kart. Baš mi nije prijelo da vozim sa onim Didamrazovim sankama prošli. A kup je na redu. Barry Ruins je jedna od omiljenih mapa. Stvarno sve četiri su super. Ovo je jedan od boljih kupova. Da, definitivno menjamo vozilo. Menjamo i karaktera. Pomentao sam da uzemo Hasty, on je jedan od novih likova. I stvarno je batica. Original neki Irvas. Ima i ovaj drugi skin nekako, da. Uzet ćemo ovaj prvi, ovaj drugi mi je nekako mnogo bled. Podsjeća me na mene. Ništa, Hasty Burazer, pilot neki, očigledno. Ima tu avio jaknu. Ništa, ono, legenda kaže da ako slušate ono Kiki Lesandrića i pilote dok vozite sa njim, imate, ne znam, 50% više šanse da pobedite. Tako da ukoliko nemate neku playlistu, nešto, skinete diskografiju dok ja izaberem kart i to i pustite, ja to neću raditi, čisto da bi mi se čuo glas. A biramo vozilo, šta bi nam išlo uz ovog Burazera, sad ćemo da vidimo. Možda ovaj Champion kart, ne, vozili smo s njim već. Sada imamo do ovih gore početnih. Ovo je inače prvi kart koji dobio tu u igri. Znači, izgleda isto kao sa Sonic Jetsa, samo eto malo modernizovan. Možda ovaj mi deluje onako neki leteći, može, da. Šta imamo od ovih dizajnova, sad ćemo da vidimo. U ovom mi deluje strava, može. Ajde da prvo izaberemo boju pa ćemo točkove. Šta nam ide uz Hastija, neka maslinasta nešto. Kako izgleda, kao da stoji lik. U suštini sedi, samo nekako su mu noge premale, dobro, u suštini. Lik je Irvas, tako da to je okej. Šta nam ide? Neka zelenkasta nešto. Vidjet ćemo. Možda je ovako nešto. Da, ovo može. Točkovi. Ne. Točkovi, dosta odvratnih ima. Možemo ovako neke obične. Možemo neke od ovih što ostavljaju trag. Ali neko mi ne ide uz ovo vozilo uopšte. Da, uzet ćemo ove obične bratske ili eventualno ove. Ne znam da li sam ih nis. Evo ovako ću. Bum, lepo izgleda. Stiker. Šta ima ovdje od ovih stvari? Nećemo stiker, iskreno uglavnom ono ruže kola, tako da stvarno izbjegavam ih. To je to ljudi, šesti kup, prva mapa, idemo. Android Eli, stvarno dobra mapa, ono, sa onom ludom prečicom gdje razbijate ono staklo. Kapiram, setit ćete se čim je prođem. Cool je, Hasty mi je možda jedan od omiljenih likova u igri. Iskreno, baš mi gotiva izgleda. Definitivno bolje od onog fake Irvas crasha, kako mene pogodi od 10 vozača. Ovdje imate onaj voz. Izbjegavajte naravno da vas pregazi. Ajmo. Ne. Pogledao sam u oružje šta imam od oružja i apsolutno nisam vidio kiselinu. Prečica vamo pravo, znači produžite, probijete ovo staklo, posle ga nema.
Ajde bre, neću ko prošle kup. Da krećem prvu stazu sa... Koje sam bio mesto? Četvrto, čini mi se. Ajmo. Au, des ti bacio prateću buraz. Preskočio sam voz, imao sam sreće. Brate, ne mogu da stignem lika, ono... Ajde, sad im nek. Ok, bacio je prateću. Bez ikog razloga. Dobro je, prvi smo. Teške su ove mape gde ovo, imate dosta ovih ograda, to jest nemate toliko prostora da izletite sa staze. I ove mape koje su široke dosta ove, kao ova, zato što jednostavno komp ima ono prostora da vozi maksimalno dobro, tako da svaka vaša greška vas ove, kanali i baca na muke. Ali dobro, malo sam se sad odlepio. Dobar je, baš je batica hasty. Hteo sam inače da igramo sa Neocortexom, ali sa onim Joker skinom. Kapiram da ću ovaj, njega da uzem za sljedeći kup, da ga vidite. Ne, i to na svoj. Ništa gore nego kad se na svoje oružje ovaj, nasadite. Dobro je, prvi smo. Sad sam uzet ću sljedeću trku, ovaj, vjerovatno Cortexa, ali taj Joker skin baš je dobar, mislim meni je dobar. Sviđa mi se, skoro je izašao film, ako niste gledali, odgledajte, stvarno je ono masterpiece. To je to ljudi, prvi smo, idemo na drugu stazu. Sad baš razmišljam ono, da li se ikad desilo ovaj, da je neko na nekoj bleji ono, kao sedeo i bio u fazonu, ej aj pusti ono, Kikija i pilote kao da slušamo. Baš me zanima da li ovaj, se rodila takva ličnost i da li je živo i dalje, da li su ga ono, njega, nju, nebitno, gurnuli s terase ili šta god uradili ovaj, na toj kućnoj bleji, žurci, čemu god. Ne, sad će da me sprži, neće. Ovo, ali stvarno baš ne mogu da zamislim kao sad ono sedite, blejite i neko ono mrtav ladan kaže. E kao, aj pusti za mene od pilota ono tu i tu stvar. Mislim, ne znam da li ti piloti kao uopšte postoje kao odvojena grupa ili su samo ono kao u sklopu. Kao na primjer Blaža i Kljunovi. Kapiram da Kljunovi apsolutno ne postoje sami. I kao solo grupa. Opa, boost snažan. Ovo, tako da sumnjam da... To je sverujem da su i piloti u tom gasu. Da su samo tu kao... braće Kikije Lesandrića. Mrzim kada me sprži ovo, zato što bukvalno ono... 10 sekundi ste u haosu. Ovdje imate ovu prečicu. A, dobro je, nisam pao. Ajde bre, mora to bolje. Izvalio sam iskreno prošli kup i ovaj sve me pogađa. Znači, bukvalno kao da sam im najgori neprijatelj, ono... Sve što može da me pogodi, me pogodi. Ne znam zašto su tako loši drugari prema meni, ali dobro. Biću zadovoljni sa drugim mjestom, s obzirom da je baš klanje. Ajde buraz. Ajde buraz. Dobro je, čudo da me nije pogodilo. Posljednji krug,
Ovu struju izbjegavajte, te kablovi to šurit će vas. Ne, ne, dobro je, ajde. Neću izbiti na prvo mjesto. Kao što rekao, zadovoljno sam i sa drugim. A bit ću po svemu sudeći drugi. Prvi! Aaaa, ladno je lik upao, šta se desilo? Ladno je lik izgleda upao u provaliju između. Bukvalno nisam ni izvalio da sam prvi, nema veze, super. Hvala ti kompjuteru, glup si kao... Ništa, prve dve smo prvi, 18 bodova, Fake Crash iza sa 9, pa Zem sa 7. Zam Production sa 7 bodova na trećem mjestu. A treća mapa, idemo. Thunderstruck. Ovdje je bila prečica, da li mi vjerujete sad, znači neću da idem na nju jer više nije u funkciji, ali čim se ovdje, bukvalno odmah sa početka, ne skrenete, ne idete pravo ništa, nego zapalite ovdje desno, skočite i bukvalno ono pola mape pređete. Znači nisam znao za tu foru ni na Sony Kecu ni ništa, ali bukvalno mnogo. A što iskoristim ubrzanje kad znam da će da me pukne? Mnogo je kratila put, tako da su je izbacili, što je super, stvarno tako neke stvari nemaju smisla. Ovo je dobra mapa. Koliko možete propadati, toliko kao ima i ograda koje vas spašavaju. Volim ovu mapu. Provalio sam Ne. Tako kad se zakucate, užas. Nisam morao dva puta istog lika pogodit, pratit ćemo, ali ok. Ne, užas. Skontao sam da mnogo ponavljam u klipovima, ova mapa je legendarna, ova staza je strava, ovu stazu volim. Iskreno nije to nikakav bug moj ili nešto kao ne obraćam pažnju, nego jednostavno to vam govori koliki sam fan i koliko obožavam ovu igru, da mi je bukvalno svaka mapa omiljena i sve mi je strava i sve volim. Šta da vam radim, neko ko je zapratio kanal i neko ko je bacio pogled i vjerovatno možda u fazonu AI druže preteruješ sa Crashom. Mislim ima 8 kupova i bonus taj 9, znači ispoštovat ćemo sve kao što sam i rekao. Zato što eto pratimo priču. Ali stvarno mislim sve mape volim, sve mi ne znam, ne mogu Sve mi je omiljeno kod ove igrice. Tako da, kad god čujete da nešto ponavljam i ostalo, nemojte uopće da mislite da ne obraćam pažnju što pričam i to, nego bukvalno je nesvesno, kad nešto mnogo volite, pričate o tome dosta. Tako da, to je to. Pazite ovi burazari da vas ne iznabadaju kad prolazite. Drugi smo, ne znam, ovu prvu nisam video uopće od početka mape. Nina Cortex je taj skin koji daje 25% bonusa na poene. Sumnjam da ćemo je stići, potrudit ću se sad. Nešto sam rasejan danas, možda i čujete po glasu, raspoloženju, a i po vožnji. Nisam nešto u elementu, ali nema veze, to nas ne sprečava da se družimo i da džiramo Crasha, burazera. Nije bitno ako ne budem prvi, imam prateću, opa, jebote i bacim i ne pogodi je, nego kakva glupca. Dobro, svaka igra ima neki bug, tako da je apsolutno ništa loše. Nećemo biti prvi jer je ovdje kraj, nema veze. Prateća ona me u suštini zeznula. Nije pogodila, pogodila je ono u ogradu, bez ikog razloga, jer sam bacio lepo iza nje, ali dobro, šest poena. I dalje smo prvi. Situacija čini mi se kao iz drugog ili trećeg kupa, 9 bodova razlike, znači mora da bude peti na dole. A Nina Cortex prva, da dobije 9, da bi imali isto i onda da vidimo konačno, možda to se desi baš u ovom kupu, da vidimo ko će pobediti ukoliko je nerešeno, ali potrudit ću se da
se to ne desi. Idemo na posljednju stazu. Dosta moćna mapa. Također jedna od kraćih. Pazite na velikove koji prolaze i gaze vas. Ovdje je kao led, tako da ide šlajfovanje jako. Ali sa dobrim boostom nema problema. Ne znam zašto nisam uzeo jabuke. Uvijek pričam kako je bitno uzimati ih. A tako sam ih olako preskočio. Nemoj! Ovdje imate onaj preskok napred, ali nisam imao sad ubrzanja da odem na njega. Nadam se da ću da uspijem u drugom ili trećem krugu. Šta mi je bre, ne uzimam kutije uopšte. Ajde. Ajmo hasty, ozbilji se. Nina je ispred mene, ali on, dokle god imam bar jedan bod, ne može mi ništa. Beži Nina. Da li možemo? Možemo. To je to. Tu je Nina za petama. Svako je teško, ću biti peti ili loši, tako da nema brige, bit ćemo prvi. Stvarno, apsolutno nije bitno koji smo, ali drago mi je što eto, nisam morao da ponavljam kupove i da nešto snimam iz više puta i to, nego ono, sve ove od početka kanala sam snimio iz prve. Naravno, ono, često igram i to, tako da nije neki problem, znam mape. I to je to, ljudi, završili smo šesti kup. Hteo sam samo da vam kažem, da ne zaboravim, došli smo do prvih 100 subscribera. Stvarno prezadovoljan sam, hvala vam ono puno što pratite to. Nadam se da će se nastaviti ovim tokom. Zapratite, još bitnije, ono, šerujte dalje, znači, kanal ljudima kojima ono, mislite će biti zanimljivo, burazerima, sestrama, devojci, dečku, kome god. I to je to, nadam se da ste uživali. Isto tako, sprema se nova igra, svidjet će vam se 100.000%. I cijela moja ideja u vezi nje. Lupite like, lupite share, lupite subscribe. Vidimo se, ljudi, ćao!